Reč ima narodni poslanik Marija Obradović. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Uvaženi ministre, drage kolege poslanici, odnosno poštovane kolege poslanici i poslanice, u ovom načelnom delu govorit ću o novcu koji je u budžetu za 2020. odvojen za sektor bezbednosti, odnosno javne bezbednosti i odbrane, ono što pokriva dva ministarstva, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo odbrane i Vojske Srbije i naravno BIA. Pošto je ovo načelna rasprava, zaista ću govoriti u najširim okvirima, dakle osnovne brojke ću izneti, a naravno da ćemo kasnije i u raspravi u pojedinostima govoriti i detaljno, posebno što i u jednom i u drugom ministarstvu u toku je realizacija zaista kapitalnih investicija i projekata koje su višegodišnje i koje su samo delom predstavljene u ovom budžetu, pa mogu da izazovu određene zabune kod ljudi, jer se prati dakle samo jednogodišnje ulaganje se vidi u ovom budžetu. Ono što naš je neki dogovor u okviru poslaničke grupe Srpske napredne stranke da zapravo predsjednici odbora govore o oblasti o čiji su oni predsjednici, pa tako ja kao višegodišnja predsjednica odbora za odbranu i unutrašnje poslove upravo govorim o ovom sektoru, ali nemojte zameriti u svom izlaganju, neće biti suviše dugo. Želim da govorim o nekim planovima, o nacrtima planova za mlade u Srbiji. Ne zato što se to mene lično samo dotiče. Mislim da natalitet i briga o mladima, ono što je naš plan za budućnost, su podjednako važni, za mene lično najvažniji u narednim godinama. Ali da se vratimo sada ponovo na budžet, na ove brojke, kažu da je politika zapravo samo ono za šta konkretan novac izdvojite i šta finansirate. Mi političari, bez obzira u kojoj stranci pripadamo, umemo jako lepo i prihvatljivo da govorimo, ali kada vi u budžetu odredite određenu količinu novca za određene programske aktivnosti, e, to je zapravo vaša politika. I tako treba čitati sve naše budžete prethodnih nekoliko godina, jer smo tada pokazali da ono što svakodnevno govorimo ispred političke stranke kojoj pripadamo, ispred vlade i naravno poslednjih godina kako je Aleksandar Vučić i predsednik Republike Srbije, se apsolutno podudara sa onim što je planirano u našim budžetima, a upravo i rebalansi, odnosno završni računi pokazuju da se svi naši planovi i nacrti ne razlikuju od realizacije kasnije. I to je ono što je najvažnije za ozbiljne države, za države koji žele da se kreću u ozbiljnim međunarodnim finansijskim tokovima i da postanu neko ko je partner od poverenja, a ne neko ko se igra sa svojim finansijama. Tako i sprovođenje ozbiljnih reformi u prethodnim godinama koje su nama politički mogle da nanesu veliku štetu. Upravo su i pokazale da onaj rizik koji je Aleksandar Vučić poneo i mi kao politička stranka, naravno sa koalicijenim partnerima, taj rizik se isplatio i sada stižu plodovi naših projekata, naših planova i zamisli. Dakle, u sektoru za odbranu, morat ću malo da se potpomognem papirima, 92,4 milijarde dinara. Konkretno to je oko 10% manje nego što je bilo predviđeno prethodnim budžetom, ali polovina od te sume, 43,3 milijarde, su rashodi za zaposlene. Ovog puta smo zaista, to se vidi i u prethodnoj godini, vidjet će se i u narednoj, razmišljali o standardu ljudi koji su u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije i, dakle, gotovo polovina tog iznosa odlazi upravo za rashode za zaposlene. Kada je MUP u pitanju, 91,32 milijarde dinara, to je neznatno 2,4% više nego što je bilo u prethodnom budžetu i tu je takođe plata, troškovi za zaposlene, nešto što, o čemu smo razmišljali i što smo značajno podigli u odnosu na prethodne godine. Što se tiče odbrane, predlogom budžeta, dakle, opredeljeno 92,4 milijarde dinara, najveći deo iznosa su rashodi za zaposlene, kao što sam i rekla. I kada bismo i to podelili na procente, onda biste videli da 46%, ja rekoh nešto oko polovine, ali 46% ukupnih sredstava odlazi na rashode za zaposlene i dotacije fondu SOVO.
Zatim oko 40% ukupnih sredstava, to je negde oko 37 milijardi dinara, odlazi na funkcionisanje Ministarstva vojske i Vojske Srbije, to je ta programska aktivnost, odatle se finansiraju aktivnosti u vezi sa sprovođenjem dokumenata planiranja odbrane, to nas očekuje u narednoj godini, realizacija propisanih poslova i zadataka radi stvaranja uslova za očuvanje i zaštitu odbrambenih interesa, realizacija planiranih aktivnosti međunarodne vojne saradnje i upravljanje materijalnim resursima i nešto manje od polovina ovih sredstava, od ovih 40%, opredeljeno je za kapitalne izdatke, ali to je pre svega za mašine i opremu. 10% sredstava je planirano u okviru programske aktivnosti, modernizacija i remont sredstava. To je nešto malo manje od 10 milijardi dinara i odatle se finansira nabavka novih sredstava, modernizacije i remont postojećih sredstava, naravno njihovo održavanje, dakle ponovo u potpunosti namenjeno za mašine i opremu. To je dakle okvir u kojem se krećemo kada je Ministarstvo odbrane u pitanju i još jednom bih ponovila, to je nekde oko 10% manje nego što je to bilo prethodne godine, prethodnim budžetom predviđeno, ne zaboravite da smo veliki pomak napravili u modernizaciji i opremi Vojske Srbije, Ministarstva odbrane u prethodnoj godini, tako da zapravo ova značajna sredstva ne znače da se mnogo manje ulaže, jednostavno prethodne godine imali smo velika ulaganja, mnogi stvari koje se tiču vazduhoplova kada su vezani ni za MUP i za Ministarstvo odbrane, već su delom i stigla i uručena korisnicima jednom i drugom ministarstvu, ostalo se nastavlja i kroz naredne projekte. Evo malo o MUP-u, 91,32 milijarde dinara, poslednjih godina MUP ima razvojni budžet, osim sredstava koje su neophodna za nesmetano funkcionisanje svih službi ministarstva, to su plate, ostala lična primanja za zaposlene, neki redovni tekući troškovi, ulaže se mnogo u modernizaciju opreme i objekata. Poslednjih godina nabavljena je potrebna, preko potrebna oprema, zaista. Ne razgovaramo tu samo o odeći i obući i opremi za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, nego i o savremenjivanju informacionih sistema u MUP-u, o modernizaciji kompletnog voznog parka, o rekonstrukciji, adaptaciji objekata, predviđena je i neka izgradnja objekata u MUP-u, nabavka vazduhoplova, helikoptera i vatrogasnih vozila. Osim ulaganja, dakle, u ove kapitalne projekte, ministarstvo ulaže u nabavku i obnavljanje uniforme, odnosno odeće i obuće za policijske službenike, stručno usavršavanje i osposobljavanje policijskih službenika, proširenje informacionih sistema. A zaključkom vlade Republike Srbije planirana je nabavka helikoptera za MUP i za Ministarstvo odbrane, o tome sam već govorila, i po ovom osnovu MUP-u je u 2019. su isporučena tri nova helikoptera, isporuka još jednog se očekuje u 2020. godini. I želim samo da spomenem sedam novih kapitalnih projekata kada je MUP u pitanju i tu ću završiti sa izlaganjima. Dakle, odobreno je sedam novih kapitalnih projekata u okviru ovog predviđenog, dakle, budžeta. To je iznos negde oko 1 milijarda dinara u 2020. godini. To podrazumeva nabavku specijalnih sredstava, tehničke i zaštitne opreme za direkciju policije. Zatim, podizanje operativnih kapaciteta posebnih i specijalnih jedinica MUP-a. Izgradnja, rekonstrukcija i adaptacija objekata direkcije policije. Zaštita i spasavanje građana, dobara, imovine i životne sredine od posledica vanrednih događaja, osavremenjivanje voznog parka direkcije policije i izgradnje adaptacije objekata sektora za vanredne situacije u periodu od 2020. do 2022. Izgradnja centra za informacionu bezbednost, nešto što počinje, a čime ćemo se ozbiljno baviti u narednim godinama. I kratko da napomenem, u ovoj godini 2020. Ministarstvo unutrašnjih poslova realizovaće ukupno 26 kapitalnih projekata, 19 starih i 7 novih i to značajno popravlja uslove i za rad i za modernizaciju i osavremenjivanje Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, to je bilo ukratko načelna priča o novcu koji je odvojen za sektor bezbednosti u Srbiji.
nešto što nije vezano konkretno za ovaj budžet, ali mislim da je vrlo važno da građani prateći i kolege koji se ozbiljno bave analizom ovog budžeta shvate da ne samo nešto što piše konkretno o ovom budžetu. Ovde se vide i koreni za naše buduće planove. Pričamo o mladima, o tome koliko su važni za Srbiju, koliko ovaj težak napor koji mi ulažemo u podizanje Srbije i dalji razvoj našeg društva u Srbiji na prvom mestu kao građanskog društva je važno samo zbog jedne stvari, zbog mladih generacija kojima sve ovo ostavljamo. Pre nego što govorimo o mladim generacijama, neophodno je da pričamo o natalitetu. O tome se intenzivno govori poslednjih nekoliko godina, ali je potrebno još novca ulagati nego što je to bilo do sada. Kada govorimo o ulaganju u natalitet, osim jedne opšte atmosfere u društvu, i mislim da je tu obaveza nas političara da mnogo više govorimo o značaju nataliteta. Ja znam da žene u Srbiji rado i vole. Deca su inače nešto što u Srbiji, u našem društvu, ima posebnu poziciju, tako i treba da bude. I uvek smo spremni da se svega odreknemo, upravo zbog naših dece, zbog naše dece i potomaka. I zato ulaganje u natalitet mora da bude mnogo više ulaganja i za podršku prvom detetu, jer se pokazalo da upravo odluka o rađanju prvog deteta je ona ključna i za nju treba najviše podrške, tu treba. I tako da ona suma sadašnjih 100.000 dinara, mislim da apsolutno možemo da podignemo na više, o tome treba pričati, treba pritiskati i mislim da upravo, ako naše muške kolege mnogo o tome ne razmišljaju, mi žene u politici moramo da budemo glasniji i da tražimo više novca za podršku i za rađanje. Nije samo suština finansirati prvo dete, drugo ili treće u porodici. Mnogo je servisa pratećih na kojima moramo da radimo. Tražimo da žene budu moderne, da se uključe u politiku, da budu obrazovane, da rade, da budu u svojoj karijeri maksimalno posvećene. Treba nam podrška, treba nam vrtić, treba nam škola, treba nam pomoć u kući ako želite da pokrijemo sve ono što se od nas traži da damo maksimum kao građanke ovog društva. Druga priča o mladima. Poseban program stipendiranja za mlade. Pokazalo se da Fond za mlade talente nije ono što može da zadrži mlade u Srbiji. I upravo zbog toga mi moramo da napravimo mnogo fleksibilniji program. Iznos od 250 do 500 miliona evra je neka suma o kojoj mi treba da razmišljamo kada pričamo o podršci mladima, u zavisnosti, dakle, od reforme koju želimo i stepena reforme koju želimo da sprovedemo. Stanovi za mlade bračne parove. To je nešto o čemu se rado govori. Kada je predsednik Vučić prvi put progovorio nedavno o tome koliko je to ozbiljna investicija, izazvalo je veliku pažnju pre svega mladih ljudi. Mi razmišljamo u nacrtu nekih naših planova da napravimo oko 30.000 stanova. Razmišljamo o tome da tu budu stanovi prosečne veličine 60 kvadrata, gde bi investirali mladi bračni parovi oko 400 evra po kvadratu. Ostatak bi dotirala država. Ali ne zaboravite, kao što sam malo pre rekla, osim stanova za mlade bračne parove, osim podrške mladim talentima, potrebni su i prateći objekti. Dakle, vrtići, škole, domovi zdravlja. I tu razmišljamo o nekoj sumi od 900 miliona evra. Podsticaj preduzetništva za mlade. Edukacija mladih za digitalne start-up kompanije. To je nešto što pretpostavljam da najveći broj ljudi u Srbiji ne razume. I ja negde sa svojih 45 i sa sinom koji je 20-ak godina, svesna sam da već ne mogu da ga pratim u nekim tokovima kada on planira svoju budućnost. Kada mladi, posebno oni rođeni od 2000. godine, razmišljaju o svojoj budućnosti, digitalne start-up kompanije su za njih svakodnevica. Razvoj klastera i svih oblasti preduzetništva za mlade do 40 godina i posebni programi kroz specijalizovanu instituciju poput današnjeg RAS-a ili kancelarije za IT, dakle tu bi takođe morala da bude određena suma izdvojena kako bismo mladima pokazali da u Srbiji ne da ima mesta za njih, nego ozbiljno računamo na njih da budu neko ko vuče snažno Srbiju napred. Mladi su neko sa kim je Srbija dužna da otvori dijalog. Ali ozbiljan dijalog. Ne mi roditelji pitamo šta ima novo, letimično, a ne slušamo njihov odgovor šta zaista ima novo u njihovim životima i šta su njihovi planovi.
Pritom, dijalog sa mladima mora da pokrije zastupljenost svih delova naše zemlje. Iako stalno govorimo o decentralizaciji, mislim da mladi u zabačenim delovima Srbije, ako to nije Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac, da slabo čujemo mlade i na tome ćemo mnogo raditi više u narednom periodu. Ono što možemo mi kao ljudi iz Srpske napredne stranke da uradimo i radimo svakodnevno na terenu, pre svega sa našim članstvom, sa mnogo mladih ljudi u Srpskoj naprednoj stranci razgovaramo, tražimo njihove planove za budućnost, jer rekao, ja od svojih 45 teško da mogu da razumem budućnost mladih i njihove planove ako sa njima ne razgovaram o tome. Decu treba pitati kakvi su im potrebni planovi, programi za osnivanje porodice, za ostanak u Srbiji, da i svoju decu uče da sutra ostanu u Srbiji. Da vidimo šta je to što žele da bude njihov posao, šta im treba da pokrenu mali biznis i ono što je vrlo, vrlo važno za Srbiju. Mi moramo da vratimo njihove vršnjake u Srbiju. Moramo da ljude koji su otišli iz Srbije zamolimo da u kontaktu sa ljudima koji su još uvijek u Srbiji, a razmišljaju da odu, da ih zaustave, da im kažu da negde tamo nije sjajno. Jesu plate bolje, ali nije život samo plata. Život je država, prijatelji, porodica, tvoja ulica i dom. Srpska napredna stranka uradit će mnogo da zaista srpski san ne bude nešto što je Vučić izgovorio na 11. rođendanu Srpske napredne stranke. Ovaj budžet je početak realizacije srpskog sna. Hvala.